Jel se prodaje piletina? A, ne prodaje se, no. Ne prodaje se. Niko ne kupuje? Kupuje, ne kupuje, glavno se ne prodaje, ne smije se. Kolika je cena? A? Ne znam ja. Kako da znam cenu kad se ne prodaje? A? To nije moja. A čije je ovo? A žive vage. Sam te... Koliko je piletina? Žive vage. Je žive li ove 100 dinara? Ali pala malo cena? Pa pala je. Ali kupuju ljudi, ali traže piletina? Pa traže, ali ne smo od ovih demokrata da su ovi, onda bi tražili. Ali se vi plašite da jedete? Ja? Što da se plašim? Pa ja ću mrtko da jedem, jebem se. Plašim, koga? Zašto da se plašimo? Šta je s vama, gospođe? Plašim se. Ali se plašite ptičje gripa? Ptičje.